Dobar dan, draga deca. Moje ime je Renata i evo nas ponovo na srpskom jeziku, na času srpskog jezika. Naša današnja tema će biti Pričam ti priču. Šta bi to moglo da znači? To bi moglo da znači da ću ja vama ispričati dve kratke priče. Ali šta nam je potrebno za ovaj čas? Za ovaj čas, molim vas, uzmite sledeće stvari to je sveska. Biće nam potrebna olovka, gumica i potrebna će nam biti knjiga. Za treći razred knjigu koju ćemo danas koristiti je čitanka Čarolija reči, a za četvrti razred koristimo knjigu takođe čitanka pod nazivom daj mi zvezdu jedan krug. Za treći razred ćemo danas obraditi jednu priču pod nazivom Pas i njegova senka. I sad bih vas zamolila da otvorite knjigu na strani 84. Ja ću vama pročitati ovu kratku priču, a vi dok ja čitam zapišite u svoje sveske naslov Pas i njegova senka. Nosio pas parče mesa. Prolazeći pored reke, spazio je u vodi svoju senku. Pomislio je da je u vodi neki drugi pas. Učini mu se da je u ustima onog drugog psa veće parče mesa. Pa skoči da mu ga otme. Tako ispusti svoj komad mesa, te mu ga voda odnese. Posle toga, pas se čudio kako u isti mah nestadoše oba komada mesa. Dositej Obradović. Ja sam vam izdvojila par nepoznatih reči i vi u svoje sveske ispod naslova Napišite sledeće nepoznate reči. Senka. Zapišite u svesku. Senka. Pored toga napišite na mađarskom arnik. Senka znači arnik. Dobro. Idemo dalje na sledeću reč. Spaziti. Šta znači reč spaziti? E sreveni. Zapišite u sveske. Spaziti, pored toga, e sreveni. Sledeća reč. Mah ili možemo da kažemo trenutak. Zapišimo sveske, mah ili trenutak. I na mađarskom to znači pilonat. Vi ako imate još nepoznatih reći u tekstu, podvucite i pitajte vaše nastavnike šta koja reč znači. Ja sam vama pročitala jednu veoma kratku priču. A zašto je ona kratka? Zato što je to basna. A šta je to basna? Basne su kratke priče u kojima su glavni junaci životinje. Životinje u basni mogu da govore, mogu da misle i imaju osobine ljudi. U našoj basni glavni junak je bio pas i on je mogao i da misli i da govori i imao je osobine ljudi zapišite u sveske basne su kratke priče u kojima su glavni junaci životinje. Tačka. Ponoviću još jednom. Basne su kratke priče u kojima su glavni junaci životinje. Tačka. Probaćemo da odgovorimo na sledeća pitanja. Ova pitanja se nalaze u knjizi ispod teksta. Tako da ako ne stignete sada napišete, možete pratiti pitanja iz knjige. Pišemo samo odgovore. Naše prvo pitanje, Eršio Kjerdeš, šta je pas nosio? Pogledajte u svoje knjige, tekst, šta je pas nosio? Tako je. Pas je nosio parče mesa. Zapišite u sveske broj 1 i odgovor je valost. Pas je nosio parče mesa. Tačka. Naše drugo pitanje, Maša di Kerdeš, gde je pas prolazio? Pogledajte u tekst i odgovorite mi. Gde je pas prolazio? Tako je. Odlično. Prolazio je pored reke. Zapišimo u svesku. Broj 2. Prolazio je pored reke tačka. Treće pitanje. Hormodik Erdeš. Čiju senku je pas spazio? Šta je on video to u vodi? Tako je. On je video svoju senku. Zapišite u svesku. Broj tri. Spazio je svoju senku. Zašto je skočio pas u vodu? Hteo je da uzme i to parče mesa što je video u vodi. Nije mu bilo dovoljno njegovo parče mesa. On je hteo još jedno parče mesa koje se nalazilo u vodi. Zapišimo svesku broj četiri. Hteo je da uzme, i to parče mesa, zarez, što je video u vodi. Tačka. Peto pitanje, eto di kerdeš, šta mu se tada desilo? Šta se desilo sa psom kada je video to parče mesa u vodi? Jeste, tako je. Tada je ispustio i svoje parče mesa i otišlo je u vodu. Pišemo peto, peti odgovor. Tada je ispustio. Tada je ispustio svoj komad mesa. tačka. Vaš domaći zadatak za danas će biti da u svoje sveske nacrtate psa i njegovu senku. Imate primere u knjizi. I drugi zadatak će biti radna sveska. Imamo radnu svesku, strana 56. Prvi i drugi zadatak. Zapišite ili zaokružite u radnoj svesci 56. strana prvi i drugi zadatak. To bi bilo što se tiče trećeg razreda. Prelazimo na četvrti razred. Naša tema za četvrti razred jeste Tekst iz knjige, kao što sam rekla, koristimo čitanku. Otvorite knjigu na strani 77. I naša današnja tema, odnosno tekst koji čitamo je u poslasti čarnici. Primetit ćete da sam naslov napisala Ćirilicom. Pažljivo pratite tekst. U poslastičarnici. Tok sam se dana vratio iz škole, umorniji nego obično. Ručao sam i odlučio da se malo odmorim. Zaspao sam i počeo da sanjam. Okruglaste, četvrtaste, kupaste, loptaste, kao piramide, štanglice i rolnice. Prilivene čokoladom, napunjene marcipanom, s orasima, lešnicima, kokosom i bademom, kolače. Probudio sam se i otrčao do frižidera. Ali ništa. Niti se šareni, niti se beli, nema opojnog mirisa. Moj deda je sve to posmatrao. Sklopio je svoje novine i poveo me u šetnju. Stigli smo do poslasti čarnice. Dobar dan, šta želite? Pitala je prijatna gospodja. Čokoladnu kocku, pa kuglicu sa orasima, voćni rolat, šampitu, krempitu. Sve sam želeo, ali sam se odlučio za parče čokoladne torte i veliku čašu limunade. Uživao sam. Prijala mi je i torta, i limunada, i dedin osmeh, i miris kolača u poslasti čarnici. Želite li još nešto? Ponovo se oglasila gospodja. Hvala lepo. Bilo mi je sasvim, sasvim dovoljno. Odgovorio sam ja. Takođe ćemo zapisati nepoznate reči u svesku. Otvorite vaše sveske. Ispod naslova pišemo nepoznate reči. Naravno, pišemo Ćirilicom. Naša prva nepoznata reč je Marcipan. Slično se govori na mađarskom morcipan. Zapišite u svesku marcipan, pored toga morcipan. Naša druga reč, kupast, nešto što je kup, oloku. Kupast, pored toga, Pišemo kup oloku. Odlučiti se. Zapišite u svesku. Odlučiti se. Pored pišemo eldenteni. Imamo još jednu reč. Oglasiti se. zapišite, oglasiti se meksolol. Također se odnosi na vas. Ako imate još nepoznatih reči, zapišite u vaše sveske i pitajte vaše nastavnike, oni će vam odgovoriti koje su to nepoznate reči. nastavljamo dalje da pišemo u svesku, ali pratimo i pitanja koje se nalaze u knjizi na strani 79. Pišemo samo odgovore u svesku. Naše prvo pitanje, Elšo Kerdješ, kako se dečak osjećao kada se vratio iz škole? Pogledajte u tekstu, Tako je. Dečak je bio umorniji nego obično. Zapišite u sveske. Broj 1. Dečak je bio umorniji nego obično. Tačka. Drugo pitanje. Šta je uradio dečak tada? Tako je. Dečak je ručao i odmarao se. Zapišite u sveske broj 2. Dečak je ručao i odmarao se. Tačka. Naše treće pitanje. Hormodi kerdeš, O čemu je sanjao? Tako je. Sanjao je o kolačima. Pišemo u svesku broj 3. Dečak je sanjao o kolačima. Tačka. četvrto pitanje, Neđedi Kerdeš, kada se probudio, gde je otišao? Gde je otrčao deča kada se probudio? Jeste, on je otrčao do frižidera. Pišemo u svesku, broj četiri. On je otišao do frižidera Pazimo kako pišemo ćirilična slova On je otišao do frižidera I imamo još jedno pitanje Ko je to sve posmatrao Ko je sve to gledao dečaka Jeste Posmatrao ga je deda I pišemo svesku broj 5. Deda ga je. Pišemo odvojeno: deda ga je posmatrao. Tačka. Imamo još jedno pitanje. Kuda su otišli dečak i njegov deda? Jeste otišli su u poslastičarnicu. Zapišimo i ovo. I ovaj odgovor, broj šest. Otišli su u, ovo je malo duža reč, poslastičarnicu. Pažljivo pišite u poslastičarnicu tačka. Vaš domaći zadatak jeste da ponovo pročitate ceo ovaj tekst. Kao što sam rekla, ako imate još nepoznatih reči, vi ih podvucite, zapišite u sveske i pitajte vaše nastavnike. Takođe, iz knjige na strani 79 imamo još tri pitanja na koje treba da odgovorite da li ti voliš kolače koji ti je kolač omiljeni. I treće pitanje, ko ti obično priprema kolače i da li ti pomažeš u pripremi istih ti kolača? Ta pitanja, ako niste stigli da zapišete, ta pitanja imate u knjizi prva tri pitanja Je za domaći zadatak. Takođe u vaše sveske nacrtajte jednu lepu poslastičarnicu. To bi bilo sve za danas, draga deco. Mi se vidimo u sledeći čas. Doviđenja i prijatno!